Gospodine Petroviću, došao je kraj jedne uspešne sezone i u subotu će to biti svetkovina. Dve ekipe koje imaju razloga da slave. Naša zbog toga što je bila jedan ozbiljan tim u svojoj debitanskoj sezoni, Sparta koji se vratio tamo gde mu je mesto među jače, da tako kažem, u jaču ligu. U sve to bit će tu, kako sam obavešten, i prilike da se pokažu sve generacije sa kojima se radi, a najavljeni su i neki specijalni gosti. Bilo bi dobro ako bi došli, no o njima vi ja nećemo, jer neka to ostane tamo negde posle toga. Dakle, jedna uspešna sezona i na samom početku ću vam čestitati, a sve ostalo ćete kazati vi. Hvala puno. Pa dobro, jeste, možemo kad podvučemo crtu da kažemo da je sezona bila uspešna. Ušli smo u ligu, dugo nismo bili tu, održali smo se na jedan onako, da kažem, lagan način. Možda je bilo prilike i za nešto više da su se malo kockice složile, ali generalno to je to. Trebali bi biti svi zadovoljni. Normalno treba izvući pouke iz sezone, napraviti jedan korak napred, jednu priču za taj korak napred za dalje i krenuti dalje normalno. U subotu je jedna prilika da se odigra jedna lepa utakmica pre svega, da navijači koji dođu, gledaoci, uživaju pre svega u jednoj dobroj utakmici, bez opterećenja, bez tog nekog rezultatskog pritiska i sa naše i sa njihove strane. Oni su, sami ste rekli, već obezbedili plasman u više rang takmičenja, to dovoljno govori o njihovom kvalitetu. Mi ćemo pokazati, probati da pokažemo da smo rame uz rame sa tim najboljim ekipama u ligi, probat ćemo normalno da ih pobedimo. Prilika je, kažem, da gledalci uživaju, nadam se da će doći, da se zajedno oprostimo od ove sezone u što većem broju. Utakmica je pomerena za 17 časova, pred ostalog i zbog derbija. Ja želim da istaknem jedan detalj, vi ćete mi to potvrditi s obzirom da se znate sa njim, da je u Spartaku jedan od vođećih ljudi naš Piroćanac Mića Vidanović, koji je nekad igrao košarku ovde, koji je cenjen evropski ortoped, koji je cenjen u Subotici, u Srbiji. Mića je Piroćanac u duši, on je sa vama veoma često u kontaktu i to će biti divna prilika da se i njemu zahvalimo na svemu što čini i Pirotu i Piroćancima i što se zdravlja tiče, a i sporta naravno, a i da njegove Subotičane ovde dočekamo na najlepši mogući način. Pa jeste, gospodin Vidanović je stvarno učinio dosta i pri onom prvom susretu u našem Subotici tamo smo stvarno dočekali kako treba. Mi smo inače sa Spartakom stvarno veliki sportski prijatelji i izuzetno mi je drago što eto sa njima baš završavamo sezonu, izuzetno mi je drago što ta utakmica rezultatski ne odlučuje ni o čemu, da možemo da odigramo onako za svoju dušu i mi i oni, pa ko bude bolji neka pobedi. Nadam se da će biti prilike za sve igrače da pokažu malo zamjanstvo i više, s obzirom to da nema rezultatskog nekog imperativa. Ono što sam čuo, to je i zajednička večera, ja bih rekao pobednička večera, posle toga Spartaku čestitke za ulazak u ligu, nama čestitke za sve ono što ste vi i ovi divni momci uradili. Pa jeste, družit ćemo se malo posle utakmice, to je lepo. Mi kažem, mi smo stvarno bili ugošćeni tamo na najvišem mogućem nivou u prvom delu prvenstva. Sada ćemo se truditi da to gostoprimstvo uzvratimo onako kako dolikuje. Malo je reći, čestitam, pretpostavljam, verujem da će se ova košarkaška priča u Pirotu nastaviti, pa u tom smislu ja pretpostavljam da smo samo završili jednu sezonu. Pa dobro, ja se nadam, vidjet ćemo sve da je više razgovori, treba napraviti sigurno određeni pomak u svim strukturama i klubskim i u timu i u svakom pogledu. Nadam se da ćemo doći do toga i da ćemo nastaviti da pravimo dobre rezultate. Vi ste bili bolji od budžeta, sada bi trebalo da budžet bude bolji od vas. Pa dobro, ima nešto i u budžetu, ima nešto i mimo budžeta. Ima nešto u srcu i duši. Apsolutno se slažem, normalno je da svaka zabava ove prirode košta i da to jednostavno mora da se isprati, nisu to neke basnoslovne pare. Ali kažem, postoji još nešto što je ovde do nas, što je uopšte sportsko i što bi mi još mogli da napravimo mimo tih priča.